treba ni posao, a? Prošla sam jutros kroz knjige. Što mi nisi rekao da smo toliko u minusu? A bit će to okej, malo sam se preračunao. Preračunao? Pa što smo morali uzimati nove aute? Dobro, to je leasing. Ej, ako nastavite ovako kupčiti kabrioleta, crvenog. Kakvog volam kabrioleta? Ima se, može se, nema se, glumi se. Stara azerbejdžanska poslovica. Idem, imam nekog poslovica. Enes.